Poštovani gledalci, dobro jutro. Kao što sam vam rekla, ukoliko preživim današnji jutarnji program, vidimo se sutra ponovo od 4:30. Ovog jutra sa nama Marko Komadina. Dobro jutro i dobro nam došao. Dobro jutro, Aleksandra. Hvala ti na pozivu. Bolje vas našao. Marko, pa šta mi ovo uradi? Na šta si me ovo nagovorio? Malo da skačemo, malo se zagrejemo za dobro jutro. Da, pošto ti si meni rekao kako su ovi novogodišnji praznici, evo, sada nam se polako i završavaju. Svi smo negde malo preterali sa ishranom, jel tako? E sad ono što je bitno, kako da skinemo kilograme. Sad sledi trening. Sada sledi trening od ranog jutra. Sa nama prelepe dve devojke, kako se zovu, one nažalost nisu ozvučene. Anđela i Jovana. Anđela i Jovana, hvala vam što ste došli ovako rano. Ja moram da se krećem da se ne bih polomila. U čemu smo mi ovo danas? Ovo su specijalno dizajnirane cipele za Kangoo Jumps trening. Dobro. To je trening visokog intenziteta. Dobro. Što znači visok intenzitet je od 130 do 150 otkucaja u minutu. Ja sam se već preznojila. 140 otkucaja u minutu, dobro. Specijalno dizajnirane cipele znači da dole imaju ovu oprugu. I sam skok na čvrstu površinu ne oštećuje zglobove, nego ublažava taj skok. Tako da nema nekog, da može doći do neke povrede zglobova. Aha. Jačamo, znači, taj koštani sistem. Jako je dobar za celulit, što je jako bitno kod žena. Što je jako bitno kod žena. Oblikuje zadnjicu, podiže zadnjicu. Tako je. Gubitak masnih naslaga. Što možemo da vidimo kod ove dve predivne devojke, je li tako? Gubitak masnih naslaga se jako brzo javlja. Ono što je specifično za ovaj trening jeste da traje sat vremena. 30 minuta se skače i 30 minuta radimo neke osnovne vežbe za drugi deo, za gornji deo tela sa opterećenjem. Tako je. Priča ti, nego ja se sada igram što se kaže, ali ovo je stvarno simpatično i ono što moram da kažem, da čim se stane na ove patike, jer se kažu patike, je li tako? Pa mi ih zovemo cipele. Cipele, dobro. Čim stanemo na ove cipele, potrebna je ravnoteža i balans i ono što je bitno da napomenem, da ljudi koji imaju upravo i problema sa ravnotežom ili koordinacijom, da će ovo dobro doći za balans, je li tako? Upravo, upravo to. Uči se balans i ravnoteža. I da steknu bolju neku kondiciju. Artista kojima treba malo veća kondicija pa dolaze kod nas na pripreme i tako. Kako ove devojke mirno stoje i drže dobro ovu ravnotežu. Ispraksovane, ali ja već polako gubim i već sam se zadihala. Rekao si da sam trening traje sat vremena. Tako je. Kakve vežbe se koriste, za šta je najbolje, osim za skidanje celulita kod žena? Kažem vam, brzo skidanje masnih naslaga, znači gubljenje kilograma. Znači, utiče na celo telo? Tako je, tako je. Ovdje se rade vežbe celog tela. Uglavnom, najviše radi taj neki donji deo tela, a zato u drugom delu treninga radimo gornji deo tela. Radimo, znači, ruke, biceps, triceps, leđa, vežbe za leđa, stomak, zadnjicu, isto. To hoću da čujem. Ono što je uvek problem kod svih, i kod žena i kod muškaraca se kada malo preteraju javlja čuveni pivski stomak. A mi žene imamo problema sa ovim donjim stomakom. Sa donjim stomakom. Jeste. Kako mi to da skinemo? Prvo moramo da regulišemo ishranu i vežbe. Znači, pravo kod nas. Mi smo jedini u Beogradu koji se bavimo ovom vrstom fitnessa. Znači, ima samo na jednom mestu, mi se nalazimo kod Hrama. Možete da posetite našu Instagram stranicu Kangoo Klub Beograd. I tamo da vidite imamo još više treninga koje nudimo. Više treninga, vi ste poznati po tome što skačete i po skakaonicama, trambolinama. Moj kolega Jovan koji nas čeka na beogradskim ulicama doći će u narednih nekoliko dana kod vas da isprati kako to izgleda. Ne možemo skakaonicu i trambolinu ovde da donesemo, ali on će doći da kod vas da isprati. Možemo i to. To su mini trampoline one. Da. Tako da možemo i to sledeći put da se malo organizuje. Može, to su mini trampoline prečnika metar. Dobro. Od jednog metra, tako da možemo isto i to da pokažemo. Hoćemo da krenemo da pokazujemo vežbe. Ja moram da se prekrstim, nek mi je Bog u pomoći. Ajmo. Dakle, kako se počinje? Znači, imamo četiri osnovna koraka. Ja sam prvi put, budi blag, prvi put sam stala sada na ovo. Mislim, svaki trening je kod nas različit. I zavisi od težine, odnosno od jačine grupe. Što je jača grupa, ide brži ritam, brže skakanje i teži program. Dobro, ja ću ovo laganije za početak, pa ću da vas pustim da devojke ovaj brži ritam pokaži. Sad ću da ti pokažem osnovna četiri koraka. Znači idemo 1, 2, 3, 4, pa pozadnji. 1, 2, 3, 4. Ruke prate kako idu noge, tako idu ruke. Strana. 1, 2, 3, 4. I 4 u mesto. To je prvi osnovni korak.
To ćemo sada da pokažem. Ajde, pokaži. Ajmo, gore noge. Pozadi. Ajmo. Strana. Dobro ti ide. I mesto. Jedan. Ajmo. 150. Kad kažem jedan, idemo iz početka. Pozadi. Strana. Zanimljivo, jel? Zanimljivo je, potpuno. E, zato se luči taj hormon sreće, endorfin, tako zvani. E, ajmo. Ja ću da sam kucukom još pala u mestu. Ajmo. Ajmo, čučeve da pokažem. Ajmo, jedan. Dva. E, možeš da pratiš slobodno njih. Mogu, možeš i ti. Hoćeš probat? Možeš? Si. Bravo. Zanimljivo. Toliko od mene. Hvala vam lepo, doviđenje i prijatno. Brzo si odustala. Brzo sam odustala. Kondicija. Sad se pokazuje ko je koliko preterao za ove praznike. Dobro. Sada je ovo za čučnjevi. Donji deo tela. Možete da skačete još, samo vi skačete. Šta imamo za gornji deo tela? I za stomak. Nismo sad planirali samo ovo da pokažem. Drugi deo tela za stomak, znači radimo one klasične trbušnjake. Znači sve vrste trbušnjaka, gornji i donji stomak. Samo vi, devojke, svaka vam čast. Radimo leđnjake. Radimo, kažem vam, vežbe sa opterećenjem, sa bučicama. Biceps, triceps. Ja ću sad da se vratim, slobodno pričaj. Važno. Ovaj sport mogu svi da treniraju, znači bez obzira na kondiciju, i muški i ženski. Jeste, i za muškarci i za žene. Jeste, ali mi smo fitness centar samo za žene. Samo za žene? Samo za žene. Hoćete da primite moju kolegu Jovana? Ali možda, naravno. Dobro, Jovane, znam, nisi ozvučen. Nisi ozvučen, ali ono što je poznato da si i ti neko koji je u fitnessu i kaži mi kako ti ovo izgleda. Fenomenalno, volao bih da probam i kao što si rekla malo pre, sa zadovoljstvom ćemo ispratiti jedno ovako uvičenje u narednim danima. Hvala Jovane. Ne unače. Ajde, zameni me malo, ali bez patika. Jel može? Da, može, može. Ajde, cipela. Evo, mogu ja svoje da ti dam da probam. Može? Može. Može? Ajde. Zamenite se. Možete tu uživo program, dragi moji. Idemo. Ovo je bilo potpuno neplanirano. Moj kolega Jovan će da proba ove čuvene cipele. Da se. Ne smete samo meni. Sad ćete malo da se smete mom kolegi Jovanu. Ja se nadam da ću uspeti da rastavim ovaj jutarnji program do samog kraja, pošto imamo fantastična uključenja od 5.25. Meni je puls 150 i evo, skakala sam 2 minuta i ono što je sigurno, ukoliko uspete da ispoštujete ovaj trening od sat vremena, ja sam sigurna da ćete za nedelju dana istopiti sve masti. Sat vremena dobre zabave. Sat vremena dobre zabave i ono što je fantastično. Evo, ja čak mislim da ću biti sve bolje i bolje. E, pa čekamo te. Čekamo, čekajte. Čekamo te kod nas. Ali stvarno je teško, teško je, stvarno jeste, brzo se ulazi u tu... U što se brzo ulazi? Taj prvi trening je ono što kažemo problematično, dok se osjeti ta ravnoteža na tim cipelama, dok se ne stekne neki osjećaj. A inače, posle svi se to, nema problema, svi nauči. Nema problema. E, sad i oni ostali koraci. Mi smo pokazali nešto osnovno. Osnovno. Ali, pretpostavljam da se ova 4 koraka nisu ceo svih sat vremena, jel tako? Ne, nisu svih sat vremena. Imamo tu i stranu, imamo čučanj, imamo u mestu. Jel se dešavaju neke nezgode? Kako žene reaguju? Pa nisu nam se dešavaju nikad, ne. Obično dođu prvi trening pa ono kao ne može da uhvate ritam ili tako nešto, ali nikad se nije desilo da je neko pao sa cipele ili tako. Dobro, ja se nadam da ja neću biti prva. A ni moj kolega Jovan. Ajmo, Jovane. Ajmo, jedan veliki aplauz za mog kolegu Jovana. Kako onda viš kako je ovim ženama? E, samo trenutak. Mi se lepo zakopčao. Kako ide balans?
Sad ćemo da vidimo. I Richard. Ajmo, Anđela. Evo, možete da pratite Anđelu. Pošto ona u cipelama. Znači, noge što više, jel tako? Što više noge, tako je. Ajmo. Pozadi. Strana. Rita. I mesto. Dva, tri, četiri, jedan, naprijed. Pozadi. Bitno je uhvatiti u stvari ritam. Mesto četiri. Dva, tri, četiri, naprijed. Jedan, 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 jedan. Bravo. Dobro. Prvi trening, oprašta se. Oprašta se. Znaš kako mi kažu, prvi trening je probni trening, oprašta se. Mačići se u vodu bacaju, koliko god to ružno zvučalo, ali zaista, jeste tako. Jovane, jesi se zadihao? Ono što je zanimljivo, ovo je 25% više se troši kalorije na ovom treningu nego na nekom drugom fitness programu. Koga mi troši se? Odnosno, od 1000 do 1500 kalorije može se potrošiti u toku jednog treninga. Što je jako puno u odnosu na ostale treninga. Tokom jednog treninga potrošite sve ono što ste pojeli tokom čitavog dana. 2000 kalorije otprilike je prosek koliko treba. Od 1000 do 1500. Ali se troši od 1000 do 1500 kalorije. E sad, vaš unos kalorija, to zavisi od samih vas. Koji je preporučeni unos kalorija? Pa od 2 do 2500. Od 2 do 2500. Tako je. U zavisnosti, pretpostavljam, da li želimo da... I od kilaže, tako je. Od svega zavisi. Visina, težina, od svega to zavisi. Devojke polako isto posustaju. One su odradile kompletan trening. One su kompletan trening odradile. A da li kada se ovako skače, da li postoje neke pauze? Ne. Pauze je tek posle prve polovine. Znači, sad kad vi dođete na trening kao novi, naravno da ćete stati, odmoriti i ne možete da postignete sve to. Zato kažem, posle te jače i slabije grupe. Slabije grupe, slabije ritam i sporije se umarate. Imate one jače grupe gdje ide jači miks. Ovo je onako osrednji, da kažem. Ali vi kad konstantno skačete pola sata, to nije ni malo naivno. Nije. Ja ću još malo morati voditi. Znači, trening počinje laganim zagrevanjem, petominutnim zagrevanjem, zatim sledi 30 minuta skakanja, silazimo sa cipela, neki put radimo trening u cipelama, nastavljamo dalje, neki put ih skidamo i radimo na parteru. Drugi deo treninga jeste, znači, stomak, zadnjicu, sve sa opterećenjem. Za leđa, leđnjake i one ostale... osnovne vežbe. E sada, da li ovo mogu da rade deca, stariji, kome je preporučeno? Ovo mogu svi. Odgovori, ja moram malo vode da popijem. Blaži. Tu je Jovan. Bez obzira na starosne granice mogu i deca i odrasli. Znači, prilikom oslanjanja na pod ne dolazi do oštećenja zglobova. Tako da su bezbedne i za starije i za mlađe. Mi radimo samo sa ženama, to jest sa starijima, ne radimo još sa decom. Nemamo brojeve, a i te opruge zavise od kilaže. Svaka cipela ima svoju kilažu, svoju jačinu opruge. Tako da jako zavise od kilaže. Od kilaže, u stvari, da. Da ovo obuče neko ko ima, to jest obuje, neko ko ima sigurno 100 kg, ove opruge bi legle dole. Ne bi. Ne bi, ne bi. Jako su čvrste opruge. Jako su elastične. Kada ispravite, one možda se isprave, ali ne desi se da pucaju. Imaju vremenski rok ograničenja, kao svaki 30 treninga traje ta jedna opruga. 30 treninga i onda mora da se menja. I onda se menja. Znači, ona oslabi kasnije i menja se. Vi ste neko ko je jedini u Srbiji ko se bavi upravo ovim fitness treningom. Gde nabavljate? Nismo u Srbiji. Nismo u Beogradu koji se bavimo. U Srbiji ima, ali u Beogradu smo jedini, kažem, nalazimo se kod hrama Svetog Save. A gde nabavljate ovo? To je uvoz iz Rumunije. Znači, to ne može, to se poručuje. Pošto ovo meni deluje, pogotovo ova cipela prednja na rolere. Na rolere ili one pancerice. Samo što ovo ima ovo gibljenje dole, pa se u tome razlikuje. I pretpostavljam da ovo nije ni malo jeftino. Pa cena ovih cipela se kreće od 200 do 250 eura. Znači, sve zavisi od boje, verovali ili ne, što je jako bizarno, i veličine i jačine opruge. Pa nama ženama baš i nije, ajde sad.
Nama ženama estetika je uvek bila presudna. Jeste, znači imamo žene koje dođu na trening pa hoće samo roze da se slažu uz roze helanke ili da uklope te neke, pošto imamo još i sa narandžastima onako. Naranđaste, zelene, crne i roze. Sad gleda da uklope sve to i onda kreće bitka za cipele i za boju cipela. Jovane, kako ti izgleda ovo? Interesantno jako. Hoćeš da ih isprtiš na trambolinama? Hoću. Ali hoćeš da mi obećaš da ćeš da staneš na tu trambolinu kao što sam ja bila hrabra sada da stanem na ovo? Hoću, obećaš ti. Dobra, dobra. Marko, mi nažalost nemamo više vremena, moramo da pređemo na vesti. Hvala ti puno, hvala vam devojke što ste nas razbudili ovoga jutra i što ste uspeli, ja sam sigurna da pokrenete ovako rano sve naše gledalce da krenu da vežbaju od ranih jutarnjih časova. Bitno je da čim se probudimo odradimo lagane vežbice, ne moramo ne ovako intenzivan trening. Ne. Ja imam posao za ovako intenzivan trening, znači samo neko lagano zagrevanje. Zagrevanje, razgibavanje. Razgibavanje, neke osnovne vežbice i to je to. Znači nikako neka sila da se koristi. Nikako, znači kao što smo u školama kada smo bili mali radili ono osnovno razgibavanje. Ne trebamo sad iz kreveta da ustajemo i odmah da idemo na kardio jer srce mora da uspostavi neki ritam u toku dana. Znači, ne možete vi iz kreveta odmah da počnete da skačete srce. Srce, boga mi, ja se nadam da me do kraja ovog jutarnjeg programa srca neće izdati. Ako me ne izda, vidimo se, Marko, u skorije vreme opet. Hvala ti puno, devojke. Hvala vam.